Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras jeste potpredsjednik Novog DSS-a i budući narodni poslanik, gospodin Predrag Marsenić, premijerno prvi put ne samo emisije Bez pardona, već na AKTV televiziji. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Nema na čemu. Hajde da krenemo s obzirom na tu činjenicu da ste prosto prvi put kod nas u emisiji, da vas malo predstavimo široj javnosti. Naravno, mi novinari koji smo upućeni u dešavanja i koji zdušno pratimo političku scenu Srbije, smo upoznati sa vašim likom, delom i radom, ali bih vas zamolio da ovom prilikom se vi malo predstavite, kažem, našim gledaocima i toj široj javnosti koja nije imala priliku da vas čuje. Pa da, evo, ja sam, znači, 2017. godine postao potpredsednik Novog DSS-a, tada je to bio DSS. U stranku sam se učlanio od 2007. godine. Inače sam diplomirani mašinski inženjer po zanimanju, za termotehniku, to je grejanje, klimatizacija, ventilacija i sl. I imam licencu, bavio sam se time preko 20 godina, a nekako u politiku sam ušao iz neke želje da pokušam nešto da promenim, zato što situacija u Srbiji nikada nije dobra. I polako, ali kroz rad u stranci sam shvatio da je čitava priča još gora nego što sam mislio. Mi smo eto za tih 15-16 godina sve vreme bili opozicija, ali zbog određene ideologije koju imamo kao stranka, mnogo ljudi je ostalo tu, mnogo kvalitetnih ljudi i dan danas je u toj stranci. I meni je posebno čast što sam potpredsednik te stranke, što sam Milošev potpredsednik i što nekako verujemo da će doći bolje vremena za Srbiju. Što se mene samog tiče, politika nije moje klasično zanimanje. Dakle, ja i dalje ostajem mašinski inženjer. Trenutno sam u Skupštini Srbije, bit ću u novom sazivu, ali ukoliko, naravno, to ne budem, imam svoje zanimanje i mogu uvek da se vratim, da radim svoj posao. I velika većina naših članova i u predsedništvu su upravo takvi ljudi. Ljudi koji imaju svoju struku, svoje zanimanje i koji ne zavise od politike. Zbog toga smo prilično nezavisni. I ne može niko da nas kupi, da nas uceni, što je, čini mi se, prednost. Da, vi ste sada zapravo dali odgovor na moje pitanje, moje drugo pitanje. Naime, mi imamo tu neku Viber zajednicu u kojoj smo postakli interakciju sa našim gledaocima i gde smo ih zamolili i pozvali da se uključe aktivnije u participaciju ovog programa sa svojim predlozima, kritikama, sugestijama i tako dalje, pitanjima pre svega. I jedno pitanje se pre par nedelja pojavilo, jedna molba zapravo da postavimo svim političarima koji dolaze. To pitanje je da li oni imaju neko radno iskustvo pre ulaska u politiku, da li su bili ostvareni u tom pogledu, zato što je nekako utisak u narodu uopšte da uvreženo mišljenje da su političari samo tu da bi se nakačili na skupštinsku platu i slično. Tako da, eto, zahvaljujem vam na odgovor. Da, zato ima tu istine. Evo, ako pogledate, recimo, Aleksandra Vučića, ja mislim da on u životu nije radio ništa osim što je bio političar. I danas vidimo posljedice upravo toga. Njegovom prvo zanimanje je bio direktor Pinkija, čini mi se. Jasno. I tada je imao ingenioznu ideju kako da spreči prokišnjavanje sa kanticama koje je kupio na pijaci. Mislim, znate, to onda vam pokazuje gde završe na kraju takvi ljudi koji nemaju nikakvo iskustvo u nekoj drugoj oblasti, u svojoj struci. Nažalost, mi smo danas... Završe tako što društvo, vodite državu, ja se izvinim. Pa ne, nego, ali mi smo danas društvo takvih ljudi. I ta jedna negativna selekcija koja je ovde, čini mi se, traje još od 1945. godine, danas dolazi na žestoku naplatu. Dobro, hajde da se mi sad prebacim na ove aktuelne teme, konkretno izbore. Naime, Republička izborna komisija je usvojila taj ukupni izveštaj o konačnim rezultatima izbora, koji su održani 17. decembra, na kojima je ubedljivu pobedu donela lista Aleksandra Vučića, Srbija ne sme da stane. Lista, vaša lista, Nacionalno-demokratske alternative, je osvojila 190 i, da kažemo, 2000 glasova, odnosno 5% poena, i imaće 13 poslaničkih mandata, što je za neka dva mandata, odnosno neki 15.000 glasova, ako se ne vara, manje nego što je to bio slučaj prošle godine, ali se može konstatovati da jeste odbranjen izborni rezultat, naročito u kontekstu jednog kraha koje je desnica doživela. A kako vi gledate na te rezultate? Jeste li zadovoljni i čime niste? U suštini to je solidan rezultat s obzirom na okolnosti. Ja ne znam da li znate, ali nas gotovo dve godine nema na određenim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. B92, Prva, Happy, Pink, skoro dve godine. Ja nikada nisam bio. Jedno sam bio na Pinku kad je bila izborna kampanja za prošle izbore, pa smo imali termin u toj izbornoj kampanji koji je bio dodeljen žrebom. To je bilo nešto drugo u pitanju. Ali ni sam naš predsednik Miloš Jovanović dve godine nije gostovao nigde. Vodila se jedna vrlo negativna kampanja protiv njega.
i protiv nas, za mene su rekli da sam, ne znam, krvožedna persona i tako dalje, za njega znate već šta su sve pričali, tako da u tim okolnostima moj rezultat je dosta solidan. I on je u stvari pokazao da smo bili u pravu kad smo insistirali na tome da naša lista mora biti jasno opoziciona. Jer znate, puno imamo tih spavača, da tako kažem, puno imamo tih trojanskih konja koji će u jednom trenutku, a to ćete vidjeti sad u Skupštini grada, sasvim moguće, od strane Jerkovića ili još nekog, ja se nadam da se to neće desiti, ali nažalost ne mogu to da isključim, koji će preleteti na neku stranu vlasti, a mi smo želi po svaku cenu to da izbegnemo. I mislim da se to pokazalo kao dobar potez, kao ispravan potez. Želeli smo da iskreno kažemo svim građanima Srbije i našim članovima i našim glasačima da smo mi zaista iskrena opozicija i da bilo kakva saradnja sa vlastima nakon francusko-nemačkog sporazuma, nakon Ohridskog sporazuma ne može da bude moguće. Tako da u tom svetlu naš rezultat je dosta dobar. Ja sam do skora mislio, bilo mi je nekako krivo što do tog ujedinjenja desnice nije došlo. Međutim, nakon ovih najnovijih napada od strane Milice Đurđević Stamenkovski, pre svega na našeg predsjednika Miloša Ivanovića, stvari postaju malo jasnije. Znate, oni nisu bili spremni da se definišu kao potpuna opozicija ovoj vlasti i mislim da smo i tu bili u pravu što smo želeli to da isteramo na čistac. Jedini način da se spreči dalje rastakanje, da tako kažem, te kosovske politike je da se ova vlast razvlasti. Nakon tog francusko-nemačkog sporazuma, nakon prošle godine, januara, februara, meseca, Ohridskog sporazuma kasnije, jasno je da smo mi morali to da kažemo i da to pokušamo da uradimo. Jedini mogući način je bila saradnja sa ostatkom opozicije u razvlašćivanju ove vlasti, gde god je to bilo moguće. Jedan deo tih desničarskih stranaka nije bio za to i oni su platili cenu, što je, čini mi se, nekako i poštenije. Poštenije su građani shvatili da se možda iza toga krije možda neki interes, možda neka pogrešna politika, ali mislim da su našu politiku u ovom trenutku ocenili kao ispravnu. I mi smo u suštini zadovoljni rezultatima, naravno hteli bismo da to bude više i trudit ćemo se da to bude više, ali za to je potreban jedan normalan odnos u vlasti prema nama, normalan odnos u medijima prema nama i onog trenutka kad se za to budemo izborili, naš rezultat će sigurno još rasti, da tako kažem. Hajde da sada sve ovo što ste rekli i izneli, počeši od onih spavača Aleksandra Jerkovića i tog izazova s kojim će se suočiti opozicija, kako god ona bila percipirana u javnosti, do ovoga što ste sad otvorili pitanje tog kraha i neujedinjenja desnice, da ja izvedem sledeću jednu konstrukciju. S obzirom na to da sam i sa Milošem polemisao tu temu, ja evo otvoreno mogu kažem da ovako iz nekog građanskog ugla, kada bih glasao za desnicu i želeo da prioritetna tema bude francusko-nemački sporazum, odnosno borba protiv istog ili evropskog plana, da budem precizniji, ja bih voleo da se ta desnica cela ujedini. I sad kada smo pratili, imali smo i onaj tekst gospodina Kovića autorski, koji je dosta detaljno sve to objasnio, međutim, kad se pogleda, kad bi se gledalo čija odgovornost možda najveća bila, ja bih uvijek rekao da je to bila odgovornost gospodina Jovanovića, predsjednika vaše stranke. Iz kog razloga? Jer on je ipak osvojio najveći broj glasova prethodne godine i možda je bio taj koji je trebalo da ustukne, svestan svega ovoga što ste naveli i svestan toga da će možda pasti sneg i pokazati tragove. Ali ne mislite da bi to bilo mnogo bolje, možda i za državu, ako se gleda neki opšti interes, a to je ta borba protiv francusko-nemačkog sporazuma, da su najpre svi ušli u parlament, uzeli te mandate, pričali o toj temi, pa makar posle i pokazali se kao nelojalni. Ali znate kako, to nije korektno prema glasačima. Znate, mi izlazimo sa jednom politikom koja je potpuno jasna. Nema saradnje s ovim vlastima. Razvlastit ćemo ih na svakom nivou gde je to moguće. Ako ne idemo sa tom politikom, mi bismo platili cenu. I taj drugi deo desnice koji je imao, to su Dveri i Zavetnici, oni su imali preko 7% u zbiru na početku. Oni su platili cenu. 7, oni su platili cenu toga. Naravno, postavlja se pitanje šta bi se desilo onda sa pokretom mi. Da li bi oni bili na izborima, da li bi izašli, koliko bi oštetili nas u celini. Jer mi ne bi, znate kako, u kampanji, jako je teško voditi kampanju kada ne šaljete dovoljno jasne poruke. To građane zbunjuje. I to se desilo upravo sa Zavetnicima i Dverima. Oni su zbunili svoje građane. To nisu jasne poruke. Nakon francusko-nemačkog sporazuma mi više nema šta da čekamo. Evo, videli ste, ukida se dinar na Kosovu, videli ste tablice, da ne pričamo o Briselskom sporazumu. Dakle, mi, Aleksandar Vučić je taj koji ubio sve institucije srpske države na Kosovu i Metohiji. Ako mi u ovom trenutku nismo protiv njega i ne kažemo otvoreno da se protiv njega, pa kad smo onda?
time što ćemo reći, pa znate, i ova druga opozicija je loša, proevropska, oni bi to sutra odmah uradili, oni su bili na vlasti, nisu to uradili, možda zato što nisu smeli, a hteli su. Ali ovaj to i sme i hoće i radi sve vreme. Evo, već 10 godina vi imate urušavanje svega srpskog na Kosovo i Metohiji. Svega. I ja se najviše plašim onog trenutka kada on poče da srbuje. Videli ste Srbove na Kosovo i Metohiji, neće nas loviti ko zeče, mi ćemo se pretvorimo u vukove, na kraju su svi ispali zečići. Jel' tako? Sad je počeo srbuje u Republici Srpskoj, Kosovo više ne pominje. Šta je sledeće? Republika Srpska se brani na Kosovu. Onog trenutka kad Kosovo padne, a polako je Aleksandar Vučić taj koji isporučuje njima komad po komad te teritorije, sledeća je Republika Srpska. I mi smo morali jasno to da kažemo građanima, da nema više laži, sve su maske pale. Jasno je da ova vlast je možda najopasnija upravo u tom smislu, što imaju neki oreol nacionalizma i što odaju utisak jedne jake države, Vučića nacionalista, ne bi on nikad izdao, ne, tako razmišljaju njegovi glasači. Nažalost, on je uradio sve ono što nije uradio čak ni Boris Tadić. I zbog toga je nama bilo važno da isteramo stvari na čistac. Da ne slažemo građane. Jer ukoliko bismo zauzeli takav stav i ujedinili se svi kao desna opozicija, pa bi jedan deo te desne opozicije kasnije sarađivao sa Srpskom naprednom strankom, to bi za nas bio problem. Mi bismo prevarili građane. I zbog toga, ja ne znam ako se sećate, na tim pregovorima Vuk Jeremić je dao jedan papir koji je dosta ublažio ono što je Miloš Ivanović tražio, što smo mi kao stranka tražili, kao novi DSS. I mi smo pristali na to. Miloš je to parafirao. E, onda je došlo do tog odlučujućeg trenutka kad se pojavio Stefan Stamenkovski i rekao, ja sa Pavlom Grbovićem neću nigde da pravim vlast. Zašto? Kako to izgleda? Zato što neko... Pavle Grbović misli da je Srebrenica genocid. Jasno, ali kako je moguće da se neko ko nije legitimisan, ako sam dobro razumio, na tom sastanku tek tako pojavi... Ne, on je čovjek predsjednik izvršnog odbora... Znam, ali nije bio na tom sastanku prisutan, on je naknadno došao, zar ne? Pa nije to problem. Znači, on je čovjek koji je predsjednik Zavetnika, jedan od prvih ljudi tamo. Dakle, mi nemamo problem sa tim. Oni su to otvoreno jasno rekli, nama je to bilo poštenije nego da se zavlačimo i onda da nakon izbora bude upravo situacija koju smo pominjali. Što se Jerkovića tiče, njega sam pomenuo. Znate, on je nasledio general Delića, on je bio u našoj poslaničkoj grupi. I on je izašao iz te poslaničke grupe, mi smo saznali da je čovjek, jedan od osnivača Srpske napredne stranke, i bio član njihovog izvršnog odbora. I poznaje sve... Da. I poznaje sve one ljude tamo, onu decu iz Srpske napredne stranke, te njihove omladince. I onog trenutka kad sam ja njega video na listi Mi, koliko god su pojedini ljudi, ja tamo cenim izuzetno, recimo gospodina Pavića, ima tamo zaista izuzetnih ljudi, ja ne mogu da se otmem utisku da će oni ući u određeni problem. I već sad vidite, juče ste videli određeno prebacivanje lopte, on poziva na razgovor, Nestorović kaže mi nećemo. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Hteli smo to da izbjegnemo i zato nije došlo do ujedinjenja desnice. Mogli smo mi da reteriramo, da popustimo, da kažemo dobro, u redu, hajde, ali prevarili bismo time građane. A mislim da to nije korektno i mi kao opoziciona stranka ne smemo to da radimo. Dobro, ja ponavljam, gledajući iz ugla glasača koji bi se opredelio za tu nacionalno konzervativniju opciju, i dalje mislim da od onih 35 poslanika koliko je bilo prethodne godine, do duše moramo i to reći i naglasiti da je tad bio kontekst malo drugačiji, prevashodno zbog rusko-ukrajinskog rata, ali sve jedno, opet sa 35 na 13 mandata, to je zaista skoro to tri puta... To jeste sveobuhvatno, kako vi kažete, pada, ali mislim da je bolje da imate pravih 13 nego lažnih 35. Mm-hmm. Ajde sad, kad se Jerković je spomenuli, kad ste vi saznali za taj njegov background, da kažem? U samoj skupštini. Dakle, znači vi njega niste, on je bio na vašoj listi, ali niste znali do tog momenta? Ne, on je čovjek bio zamenik generala Delića. General Delić, znate, čovjek zaista kapa dole, to je jedan veliki srpski junak, heroj. Velika je šteta što smo izgubili takvog čoveka. A onda smo saznali u samoj skupštini. Ona mi je rekao, nije on krio to. Ona mi je rekao u skupštini, pa ja znam pola njih. A tek nakon što je ušao? Tek nakon što je ušao. Ja to lično nisam znao do tog trenutka. To naravno nije razlog zašto. Mi jednostavno smo imali određene nesuglasice i ja se iskreno nadam da će on ostati na onoj liniji koju je tad zastupao. On je zastupao liniju da je direktno protiv vlasti, tada. To je zastupao i u kampanji. Pa čak i ta organizacija Mi je zastupala tu liniju.
Zato meni je nekako malo nejasno, pa i žao mi je što imali smo priliku u Beogradu zaista da smenimo ovu vlast. Vi kad ste rekli oni imaju apsolutnu većinu, oni imaju manje mandata zajedno sa SPS-em nego na prošlim. Imaju 4 mandata na dan. Jeste, oni imaju 129, znači ukupno čini mi se 140. 17 ima SPS. 3 ili 4 manje imaju. Imali su 151, sad imaju ovaj da 148. 147, jeste. 147, tačno, oni su imali 129. Zajedno sa manjinama, da. Ove, ne zajedno, nego samo sa kao većina sa SPS-om. Aha, da. Eto, moguće. Što je, dobro, to jeste većina, ali kada pogledate, oni imaju određeni pad. Dakle, SNS, ono što je nadoknadio, nadoknadio je iz redova Socijalističke partije Srbije. I tu imamo to presipanje, jeli, pozicije iz jedne u drugu stranu. Ove, tako da, nisam siguran da su oni nešto pretjerano zadovoljni rezultatom, ali očekujem da će ovaj parlament trajati 4 godine. To je sigurno, oni imaju posla, nešto što su obećali Zapadu, pre svega, imaju potpunu podršku Zapada, ambasadora Hila, pre svega, i, nažalost, mislim da će, koliko god, mi ćemo se truditi, koliko god je to moguće da sprečimo neke stvari i samoj skupštini na ulici, ali bit će izuzetno teško i nama. S tim što opet ne verujem da bi 35 poslanika opozicije koja je takozvana desničarska donelo neki bolji rezultat u samoj skupštini Srbije. Naprotiv, jer mi smo imali još situaciju, ne znam da se sećate, negde u aprilu ili maju prošle godine kada smo tražili skupštinu, i bili smo spremni na incidente određene. Znate, mi smo dosta onako jedna stranka koja nema takav odijum u javnosti da je spremna na takve stvari. Međutim, posle Francusko-Nemačkog sporazuma mi smo hteli to da pokušamo da sprečimo, da raščistimo, da imamo skupštinu o kojoj bismo to pričali. To nismo mogli da dobijemo, dogovorili smo se sa Dverima i Zavetnicima nešto i onda je to potpuno razvodnjeno. I to je bio onaj trenutak kada je, čini mi se, prvi put neka senka sumnje pala na to da neki link postoji i da nisu potpuno iskreni u tim svojim namerama. I zbog toga smo hteli da raščistimo te stvari. I mislim da je dobro što smo raščistili. Koliko god se donekle i slažem s vama, ja da sam sa one druge strane, ja bih verovatno navijao za to da ta desna opozicija uđe, ali zaista i dalje mislim da je bolje da imate 13 pravih boraca nego 35 lažnih. U svakom slučaju je bolje za vašu koaliciju iz prostog razloga što će sada reflektori pažnje, te pogotovo oni koji su zainteresovani za odbranu nacionalnog teritorijalnog integriteta, biti usmereni na vas i tu sada nema usticanja. I sad, ne bi bilo fair da s obzirom na sve što ste rekli, se ne osvrnemo i na taj neki minuli period za vama, za demokratskom strankom, novom demokratskom strankom Srbije. I sam gospodin Jovanović je više puta govorio da bi volio da bude taj tas na vagi, pre svega u Beogradu. Međutim, ono što vama često spočitavaju drugi i ono što negde jeste uočio, pogotovo je onoj pažnji, i sami ste rekli negde, da li smo pričali neposredno prije emisije, da danas strpljenje naših u narodu prosto nije veliko, da nemaju ljudi ni vremena da slušaju i da čitaju mnogo o toj politici, da su na kraju krajeva i umorni. Pa onda kada dođu takve neke, da kažemo, uslovno rečeno, kontroverznije situacije poput onog govora Aleksandra Vulina, koji je navodno, i to baš u emisiji kod kolege Dikića, Miloš Jovanović pohvalio, uz ogradu, ali ko čita onu ogradu, ili prethodno ono što nam takođe spočitavaju vezano za neprisustvo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kada se glasalo ostavci Bratislava Gašića. Sve su to neke stvari koje vama spočitavaju kada vi sada čvrsto insistirate na ovoj tezi da ste jasna opozicija. Kako se sa tim nosite? Pazite, to je vrlo interesantno. U pravu ste, zaista malo ljudi ovde do kraja pročita ono što je napisano. I onda se izvuče jedan naslov potpuno iz konteksta koji baci potpuno drugo svetlo na čitavu priču. I onda ljudi pročitaju samo naslov, ne pročitaju šta je gospodin Jovanović hteo zaista da kaže. Dakle, kada pogledate čovjeka poput Vulina, jasno je da njemu nije tu mesto. I mislim da se svi slažemo da on ne treba da bude na tom mestu na kom je bio, pa evo već, ne znam koliko godina. Ali je takođe jasno da je taj govor bio dobar. Šta god ja mislio o njemu, lično, govor jeste bio dobar. I sad, možda ne treba mi političari uvek da budemo potpuno iskreni, ali ne mislim da je to neka mana da kažete ono što je iskreno. Što se samog Gašića tiče, ja nekako mislim, ja sam bio na stanovištu da treba glasati protiv njega i mi smo imali određene razgovore u stranci, i onda smo u stvari shvatili da bi
da je to besmisleno. Znate, vi ulazite u jednu trku u kojoj će opet oni izaći kao pobednici, u kojoj ne možete da postignete ono što ste hteli, a hteli ste smenu Gašića, kad je u stvari bitnije bilo da se usmerite na onu glavu koja je odlučio svemu. A to je bio Aleksandar Vučić. Da, vi ste tražili njegovu ostavku. Mi smo tražili njegovu ostavku, njegovu smenu i ne samo mi, nego ljudi koji su bili na ulici su tražili njegovu ostavku. To je bio trenutak kada smo mogli iskoristiti tu energiju i da pritisnemo vlasti malo jače. Nažalost, nije se desilo zato što je ta priča skrenuta i usmerena ka samom Gašiću. I zbog toga je razlog što mi nismo u tom trenutku učestvovali u tom. Oni su nam dali izbore. Kao što znate, izbori su pokradeni. Brutalno, a zaista brutalno. I ja vrlo često kažem kako gospođa poverenik, jeli Brankica Janković, ne reaguje kada smo mi Beograđani u pitanju. Ispada sam ja građanin drugog reda. Ja na izborima mogu da glasam samo u Beogradu. A neko iz Lebana možda glasa i u Lebanama i u Beogradu. Neko iz Niša možda glasa ili iz Novog Sada ili iz Pančeva, glasa i u Beogradu na lokalu i u svom gradu u kome zaista živi. Dakle, to su strašne stvari, to što nas se desilo i to što radi Aleksandar Vučić, on u potpunosti obesmišljava čitav izborni proces. I zbog toga smo mi bili između ostalog, ne samo zbog francusko-nemačkog sporazuma, već zbog toga što je ova vlast postala jako opasna. Ova vlast menja identitet srpskog naroda. Ja ne znam da ste to primetili. Mi polako dobijemo taj fiskalni identitet. To je taj cincarski mozak koji ima Aleksandar Vučić, taj materialistički mozak, on prebacuje na čitav narod. I narod krene da razmišlja o tome. Pa kaže, pa dobro, nemamo Gračanicu, ali imamo ovaj autoput. Pa dobro, nemamo Dečan, ali imamo most. Tu nema budućnosti. Ako na taj način razmišljate, tu nema budućnosti. E, taj fiskalni identitet koji nam se nameće, je ono što Zapad traži od nas. Da se promene one prave vrednosti koje smo mi nekada kao narod imali. Ja sam pre par dana video jednu sliku, dečak i devojčica, 1923. godina, stoje ispred kuće. Kuća je niža nego što su oni. Znači, to su one kamene kuće, vrlo, vrlo niske, gde se bukvalno samo spavalo. Nema roditelja, nema oca, ima samo majke koje vidi se još nekoliko deca iz te kuće. Oni nisu imali ni autoput, nisu imali ni školu, nisu imali ni helikoptere, ni mostove, ali su imali ideju šta je slobodna Srbija i kako slobodna Srbija treba da izgleda. Mi danas imamo sve ovo, ali više nemamo ideju šta je slobodna Srbija. Srbi su bili slobodarski narodi, treba da teže tome, da neguju te vrednosti. Ova vlast je zbog toga opasna što je ubila te vrednosti. Što se nadovezala na onaj komunizam koji nam je prvo ubio određeno nacionalno osjećanje i čini mi se da je ona to podigla na još više nivo. I čini mi se da sve to radi u saglasnost, naravno, i uz očekivanje Zapada, a na račun naše budućnosti. Jer narod koji izgubi svest o sebi, izgubio je budućnost. Patrijarh Pavle, kad su ga pitali kad ćemo vratiti Kosovo, on je rekao kad budemo dostojni Kosova. Ja ne mislim da smo mi kao narod danas sa reality programima, sa ljudima koji su trenutno na vlasti, sa ponašanjem predsjednika države, dostojni da odbranimo Kosovo u ovom trenutku. Dakle, nama je potrebna promjena, jedna ozbiljna, sveobuhvatna promjena čitavog koncepta ove države i ideje o tome šta su Srbi kao narod. Nama je potrebna ideja koju je, recimo, Novak Đoković imao. On ima ideju da postane teniser da bi zaradio pare. On ima ideju da bude najbolji na svetu. To je ideja vodilja. To je ta ideja izuzetnosti na kojoj Miloš jeste. Izvrsnosti. Pazite, ne možemo svi biti izuzetni, ali hajde da radimo, hajde da se trudimo, da hajde da učimo, da težimo tome. I to će onda Srbiju da dovede u red onih naroda gde zaista pripada. Znate, mi smo jedan mali narod, što nas ima 10 miliona kad sve saberete. Jedan takav narod ima u ovom trenutku... Malobrojen, ako dozvolite ispravku. Malobrojen, tako je, ne mali u tom smislu. Ima dvojicu najboljih sportista na svetu, ima jednog Nikolu Teslu, Milutina Milankovića, Mihajla Pupina, malo naroda na svetu može se podići tim. A danas imamo Vulina, Gašića, imamo ljude koji kradu izbore, koji se ponašaju isto onako kako se ponašao Nikola Pašić, kad je dovlačio vagone. Sećate se, čitali ste verovatno i na fakultetu, kad je dovlačio vagone glasača da glasaju za tu
to je tada bila anarhističko-radikalna stranka i čini mi se da... Koja se pritom pre toga protivila izgradnji železnice. Tako je, da. I čini mi se da, da ova sadašnja Srpska napredna stranka baštini upravo to što je Nikola Pašić tada bio, ta anarhističko-radikalna struje, nažalost. S tim vašim rečima zaključujemo ovaj prvi deo emisije, idemo na kraći blok reklama. Kraća pauza pa nastavak emisije Bez pardona, ostanite uz nas. Ponovo smo u studiju, moj večerašnji sagovornik Predrag Marsenić, potpredsjednik Nove demokratske stranke Srbije i budući narodni poslanik. Gospodine Marseniću, nastavimo naš razgovor. Želeo bih opet da se onako celovito nadovežemo, da idemo iz celine u celinu na ovo prethodno sve rečeno i da izvedemo iz toga još jednu temu, a meni je tu zanimljiva ta jedna medijska, usudujući se da kažem, nedoslednost pojedinih, naravno, medija, mislim da ćete i prepoznati o kojima je reč. U pogledu tog stepena kršenja ustava i prava, naravno, građana, kada su u pitanju s jedne strane izborna krađa, odnosno očigledno flagrantno prekrajanje izborne volje građana i s druge strane kada je u pitanju Kosovo i Metohija. Kako se vama to čini i zašto mislite da je to tako? Mi smo izašli, ne znam da ste primetili, pre možda jedno mesec dana ili malo više, izašli smo upravo sa jednom poludeklaracijom koja govori o tome da ako je nešto kršenje ustava, a to nešto se odnosi na izbore, onda oni koji zastupaju stanovište da Kosovo treba da bude nezavisno, takođe treba da se pozivaju na ustav. Bez obzira na njihov stav da Kosovo treba da bude nezavisno. Jer i to je kršenje ustava. I ono što se radi sa francusko-nemačkim sporazumom, pa čak i sa briselskim sporazumom, je takođe protivustavno. Vi ubijate institucije srpske države. Nažalost, u pravost, znam koji su to mediji, zašto je to tako? Pa interes. U pitanju je uvek interes. Jeste agenda njihovih? Jeste, jedna određena agenda, neću kažem njihovih gazda, ali oni jednostavno razmišljaju na takav način. I a to i jeste to, vlasnička struktura, da. Pa, ima i toga, naravno da ima i toga, ali vi ovde nemate, osim vas i možda još nekoliko televizija, vi ovde nemate slobodne medije. Praktično da nemate slobodne medije. Mediji koji u poslednje vreme nas vrlo često pozivaju na te televizije i zaista nam dozvoljavaju da kažemo ono što mislimo i čini mi se da su i oni polako otvorili ta svoja vrata. Oprostite, da li to ima veze s tim vašim jasnim određenjem? Sa jasnim stavom da smo protiv Aleksandra Vučića, da, naravno, ali vidite, i oni imaju problem. I oni imaju problem sa Zapadom. Zapadu ne treba ovde bolje od Aleksandra Vučića. Ako uzmete Saudijsku Arabiju, na primjer, složit ćete se da tamo ne postoje neka određena ljudska prava koja su vredna na Zapadu. Pa bilo koja vrsta saradnje Sjemeničkih država i Saudijske Arabije je poželjna i potrebna. Zašto? Zato što oni imaju korist i interes. Ista priča i ovde. Njima koristi Aleksandar Vučić. On radi sve ono što neki drugi ne bi smeli. On izdaje Kosovo od početka do kraja. I zbog toga mislim da su i te televizije i ti mediji u određenom problemu. I sve više i oni shvataju gde se Srbija nalazi u ovom trenutku. I shvataju da je i ponašanje Vučića oko Kosova i Metohije takođe kršenje ustava. Kao što je kršenje ustava lažno prebivalište, kao što je kršenje ustava ovo što se dešava u njihovim medijima, gde vi ne možete da pristupite, evo mi već 2 godine. Dakle, u pravosti vaše pitanje stoji, ono je potpuno na mestu, ali čini mi se da u ovom trenutku mi našu oštricu treba da usmerimo samo ka vlastima, jer one su te koje su najopasnije za interese srpskog naroda u celini. Dobro, to je što se tiče vas kao političara, apsolutno, ali što se tiče nas novinara, u redu je, pogotovo nas sa slobodnih medija, u redu je da postavimo neka šira pitanja i da taj društveni kontekst, društveno-političko-medijski, ako želite, malo bliže predstavimo našim gledalcima pre svega. I s tim u vezi, znate kako, to sam opet referišem se na taj razgovor poslednji sa gospodinom Jovanovićem, primetno je da, osim kad ste se, dakle, opredelili jasno, što bi se reklo, da ste protiv Aleksandra Vučića, da su tako nekako na tim istim medijima, koje sam ne spomenjam, ali znamo svi o kojima je reč, a su prestali ti napadi i na vas i na vaše koalicijne partnere. Pa tako smo, recimo, od onih seksističkih, odnosno optužbi za seksizam gospodina Jovanovića prema jednoj novinarki tih televizija s početka, čini mi se, godine. Jeste. I večitog optuživanja vaših partnera iz pokreta obnove Kraljevine Srbije da su oni ti neki spavači unutar
izabrali, ne samo vaše liste, nego i opozicije, da će oni sutra da izdaju izbornu volju građana i da obelodane to da ste vi neka, da uslovno rečeno, državna priča ili neke službe državne bezbednosti, došli do toga da sada oni daju prostor istim tim članovima, istaknutim kadrovima pokreta obnove Krajine Srbiju i njihove krivične prijave obelodanjuju. Ja na taj paradoks ukazujem. Pa nije, to nije paradoks. Znate, nama su često zamerali da smo mi dosta popustljivi prema Aleksandru Vučiću, prema vlastima. I to jeste donekle bio do određenog trenutka slučaj. Zašto? Zato što smo se mi nadali da u tom trenutku, kada pred nas bude bio stavljen taj ultimatum, da će Aleksandar Vučić smoći snage da bude ono što je možda bio na početku karijere, da bude iskreni nacionalista. Ispostavilo se da to nije slučaj. Da je njegova materialistička strana, taj mozak koji je fiskalni, da tako kažem, pobedio. I da je njemu bilo bitnije da ostane na vlasti, nego da odbije ono što je bio klasičan ultimatum. Od tog trenutka pa nadalje, mi smo jasno i otvoreno rekli, i zaista smo prošli kroz velike probleme od strane vlasti. I taj naš koalicioni partner POKS je prošao kroz velike probleme, što u Novom Sadu ljude su im sklanjali, prelazili su na stranu Srpske napredne stranke, različiti pritisci, otkazi i slično. Znate, nije to lako. Nije to lako. I mi smo praktično prošli jednog, kako vole da kažu, tog toplog zeca, jedno sito i rešeto u našoj odluci da jasno i glasno kažemo da je kraj, da jednostavno više nema nikakvog razumevanja za srpske vlasti, za ovaj režim u ovom trenutku. Pritom, ne znam ste primetili, mi uvijek pokušavamo da razdvojimo naše protivljenje režimu i protivljenje onome što je država. Dakle, mi nikad ne bismo ugrozili državu. Da, vidite, vi ste tu vrlo načelni. Uvek gledamo da zadržimo ono, čak nekada i dan danas mi kažemo za neke stvari da su korektno urađene, po pitanju vojske, po pitanju nabavke naoružanja i sl. Dakle, nemamo ni danas problem sa tim. Ali mislim da je osnovni razlog upravo taj što smo mi jasno i glasno rekli, mi smo protiv ove vlasti, ova vlast je nedemokratska. Vi nećete imati mogućnost da smenite ovu vlast na poštenim izborima, jer poštenih izbora neće biti. Neće biti. To naravno nije samo naša greška, to je greška Zapada koji to podržava. Koji gleda zašto? Zato što je čovjek kooperativan oko Kosova i Metohije i predaje sve. Dakle, na nama je da pokušamo svi zajedno kao društvo da pobedimo ovo što imamo kao jednu glavnu matricu događanja u društvu, a to je prevara. Znate, Srpska napredna stranka ima jednu ideologiju, korist. Kad im uzmete tu korist, oni svaku vlast gledaju kroz korist. Kad im uzmete tu korist, onda ona polako počinje da se para. I zato Aleksandar Vučić ne može da bude, kako kaže, ovaj number two. Ne znam, ja sam gledao jednu seriju, sad sam se setio, South Park se zove, i u jednoj epizodi Bono Vox je bio glavni lik i on nikako nije mogao da podnese da bude number two, broj dva, nikako. Tako ni Vučić ne može da podnese na jednim izborima da ima manje od bilo koga drugog. Zato je on i ovo u Beogradu uradio. Ne da bi pobedio, jer je znao da ne može... Oni su izgubili Beograd kao vlast, kao većina. Znao je da ne može da pobedi, ali ima bilo bitno samo da ne bude drugi. Da, sve su te simboličke vrednosti. I sad, evo, pozivam vaše gledalce da nađe tu epizodu sa Bono Voxom i da umjesto njega samo stave Aleksandra Vučića u tu sličnu situaciju i bit će im sve jasno kad budu pogledali. U svakom slučaju, ono što hoću da kažem je, jasno je da mi imamo problem kao društvo. I taj problem ne možemo rešiti dok god je Srpska napredna stranka na vlasti. I zato je, čini mi se, i naš stav jasan u tom smislu da ih treba smeniti. U redu. Hajde sada da se prebacimo malo na ove teme koje nisu toliko zahtevne, bar u pogledu izlaganja. Verujem da ste svesni da je reč o ovoj izbornoj krađi, jer tu sad ima niz nekih pitanja koja se otvaraju. Ali hajde da krenemo od ovih protesta koji su sad za nama i da se osvrnemo na izjavu vašeg predsjednika koji je rekao, odnosno uočio da u Srbiji trenutno nema te kritične mase koja bi mogla da iznese van institucionalnu borbu i samim tim istera na čistac sve te zahteve protesta. Da li verujete da, rekli ste malo pre u ovom uvodnom delu emisije, kada ste pričali o Kosovu i Metohiji, citirali ste i patrijarha Pavla, kada je rekao da mi moramo biti dostojni Kosova ako želimo da ga sačuvamo. Da li je naš narod dostojan institucija i zašto nije?
Možda u ovom trenutku i nije, ali na nama je da to promenimo. Znate kako, ljudi su se umorili. Mnogo je ovde, mnogo smo mi Srbi u poslednjih 30 godina preturili preko glave i ljudima je više muka, žele normalno da žive, žele slobodno da žive i to nije ništa sporno. U ovom trenutku nema te kritične mase, ali je većini ljudi, a mislim da je to jasno i ljudima iz Srpske napredne stranke i glasačima Srpske napredne stranke, jasno šta se dešavalo. Mi smo na Voždovcu na dve adrese, na primjer, našli 50 ukupno, znači po 25 prijava, to su oni pozivi za izbore, ljudi koji ne žive tamo. Niko ih ne poznaje, oni ne žive ni u jednom stanu. Možda su oni prijavljeni kod nekog, lično. Ali jasno da je u pitanju, opet ta, kažem, zloupotreba prebivališta koja je nekako sve prisutna u poslednje vreme i koja se koristila za prevaru na izborima. I mi smo donekle krivi, možda ne mi lično kao novi DSS, ali opozicija donekle kriva što se ta neka energija potrošila uzalud. I zbog toga treba budemo pametniji. Mi smo predložili, ja vam neću sad reći tačno koje su tačke, ali predložili smo jedan niz mera odgovora na ono što će vlast raditi. Gospodin Ivanović, izvinjam se, rekao pre dva dana da će taj plan, pretpostavljam da se odnosite na opozicijni, detaljni opozicijni plan, biti u narednih 10 do 15 dana obelodanjen, tako? Jeste, ja se iskreno nadam da će to i ovaj deo opozicije oko Srbije protiv nasilja prihvatiti, zato što je plan u suštini vrlo dobar. Nećemo nikad budemo obelodanili, nećemo otkriti sve detalje, ali mislim da je to jedan način na koji treba da nastupamo u budućnosti. Dakle, da dobro promislimo svaki korak. Vrlo često se ovde išlo onako ad hoc grlom u jagode. Kada narod izađe na ulicu, vi odmah kažete ajde i mi idemo na ulicu. Vrlo često se nije znalo šta se radi. Zbog toga mislimo da treba sad u ovom trenutku imati vrlo hladnu glavu i korak po korak podizati tu želju naroda da se izbori za ono što smo se... Znate, često pominju taj 5. oktobar, to mene strašno nervira. 5. oktobar je bila odbrana volje naroda koji je glasao na izborima 24. septembra. Na izborima na kojem je pobedio Vojislav Koštunica. A onda su opet oni manipulacijama, kao danas, zamenama teza, hoće to da predstave kao neki Majdan. Nije to bio Majdan. Vojislav Koštunica je pobedio. A onda je tada Slobodan Milošević video da je razlika prevelika, pa je ubacivo albanske glasove s Kosova i Metohije, 300.000 albanskih glasova je došlo, da bi smanjio razliku i da bi bilo ispod 50% koje je navodno dobio Vojislav Koštunica. Dobio je preko 50%. Dakle, to je bila odbrana izborne pobede. I danas smo mi u situaciji da imamo nešto što se može računati kao izborna pobeda, ali ne možemo da je odbranimo, jer nema dovoljne većine naroda. I vrlo često kažu zapisnici su potpisani sa izbornih mesta. Ali zapisnici se odnose na ono što se desilo na samom biračkom mestu, a ne na čitav sistem izbor glasanja. Mi smo, nažalost, došli u situaciju da nemamo institucije, možda ih nismo zaslužili, ali ćemo se izboriti za njih. Nema nam drugi. Dobro, hajde sad da se pozabavimo Beogradom i negdje uvežemo sa onim, sa ovom vašom analizom tih preletača, spavača, tu ste spomenuli gospodina Jerkovića. Ja se nadam da neće, zaista da ne grešim dušu, ne kažem ja da ne znam, vidjet ćemo. Da, hteo bih sad da se osvrnem na ono što sam sinoć pročitao baš u pripremnoj emisiji, odnosno čitajući, listajući ove medije i onaj famozni Twitter, koji mi nije nešto mio, ali s obzirom da sam počeo i moj posao, moram i njega da pratim. A sam uočio da u toj verifikacionoj komisiji Skupštine grada Beograda NADA i Srbija protiv nasilja imaju većinu, odnosno 2/3, jer ona ima 3 člana, odnosno 3 najjače liste imaju po jednog predstavnika u toj verifikacijom komisije, što znači da vi imate dvotrećinsku tu, da kažem, većinu, pa me zanima da li se razmatralo odbijanje i potvrđivanje mandata? Nismo do sada razgovarali o tome. Znate kako, ja mislim da mi odbijanjem naših mandata ništa ne dobijamo. Ni Srbija, nažalost, ne dobije. Dobija samo Srpska napredna stranka. Može svih nas 250 da podnese ostavke. Znači, mandati su naši, pa su naši. Mi moramo da podnesemo ostavku da bi neko drugi došao na naše mesto.
Znači, nas 250 podnese ostavku, ti mandati onda pripadnu Srpskoj naprednoj stranci. Ja se izvinjam, možda me niste razumeli, ovde govorim isključivo o Beogradu, znači o toj verifikacionoj komisiji za Skupštinu grada Beograda, jer vi sada možete predložiti, vi i vaše kolege iz Srbije protiv nasilja, da se ti mandati ne potvrde, jer imate tu dvotrećinsku većinu. Ja nisam siguran da verifikacionoj komisija ima zakonsko pravo da ospori tako nešto. Ona može da ospori, ali nema nikakvog izvršenja toga. Zato što je Gradska izborna komisija potvrdila rezultate. Znači, nije se to desilo do sada da može tako nešto. Da. A dobro, na Giku, evo, to je bila najnovija vest, inače o tome je pisao i gospodin Branimir Kuzmanović, koji će biti odbornik ispred te koalicije Druge Srbije protiv nasilja, odnosno ispred ti Beogradskih demokrata, da jedino Zeleni levi front na Gradskoj izbornoj komisiji glasao da se potvrde svi gradski mandati, a da to nisu uradile ove ostale članice opozicije, uključujući vašu Srbiju protiv nasilja. Pa ja ne znam zašto su oni to uradili, nije to dalo većinu, da vam kažem odmah, ne, nije bilo veze neke oko toga. Ali, znate, možda oni razmišljaju i ja mogu da razumem to razmišljanje da su oni zaslužili te mandate. Mi smo zaslužili naše mandate, koliko god da smo ih dobili. Oni koji su pokrali treba da se stide i oni treba da glasaju protiv. Ali sad ja ne bih ulazio u to stvarno koji su bili njihovi, to morate njih da pitate. Mi zaista stojimo na tome da treba prihvatiti, da treba ući, da se treba boriti delimično i kroz institucije, onoliko koliko je to u našoj moći, nekada blokadom Skupštine, nekada na neki drugi način, ali pokazalo se od 2022. do danas da je prisustvo u Skupštini ono što užasno muči Srpsku naprednu stranku, prisustvo opoziciji. I da oni ne vole, oni vole jedno umlje. Oni vole da sami vladaju. I zbog toga mislim da je bolje da mi budemo u toj Skupštini. Drugo, mi njih ne bismo sprečili da formiraju time Skupštinu. Oni bi je formirali pa bi je formirali. Tako da, praktično, nama su ruke donekle vezane. Ali to ne znači da smo mi pristali na to. Znate, mi smo pristali na ove izbore znajući da će oni biti teški za nas i da nisu demokratski. Pa sad, šta da radimo? Ja ne vidim drugi način. Znači, ili ulica, ali to onda sa sobom vuče mnoge probleme. Videli ste šta se desilo ispred Skupštine grada. Tako da treba tu biti pažljiv. Znam da je malo nezahvalno kada vas pitam za nešto što su radili pripadnici drugih stranaka i opcijama. Međutim, gospodin Dobrica Veselinović, član privremenog organa grada Beograda, je rekao da je jedino rešenje za političku krizu prije samo 3-4 dana da SNS prizna da je uhvaćen krađi, da prihvati međunarodnu istragu, a onda kasnije se glasa, ako me razumete, ta nedosljednost. To su pravo, da, to jeste malo nedosledno. E sad, s obzirom da su to potencijalno vaši... Ne, treba ih pitati, treba njih pitati šta je, možda oni imaju neko... Ja mislim ste možda upućeni... Ne, nismo ovaj... Priznam se biti narodni poslanik, ne odbornik u gradu Beogradu, ali treba ih pitati, oni verovatno imaju neko suvislo objašnjenje, verovatno imaju neku ideju zašto to tako uradili. Mi se zalažemo za to da se izbori ponove, ali da se ne ponove pod ovakvim uslovima. Jasno je da u ovakvim uslovima vi ne možete apsolutno ništa da postignete. Evo, i meni se desilo, 22. je bio, vozačka dozvola mi ističe 25. pa sam išao, otišao sam u policiju, prodržim vozačku dozvolu. I sad na istom šalteru se nalaze promene prebivalište. I dvoje ljudi baš iz Lebana je ispred mene bilo i oni su prijavili na Novi Beograd. Ja ne znam, ja sam kroz šalu pitao ženu koja je radila, rekao je sam ovo novi glasači, ona je rekla, pa ne znam, nisu. Nije ni ona bila baš sasvim sigurna, ali u svakom slučaju to će se, oni ne prežu ni od čega, oni nema tu, imao sam situaciju u Skupštini da Aleksandar Martinović gleda me u oči i laže me. Laže me, direktno me laže. Da, ali znate, osetite se malo neverovatno, ajde što svako može da proveri to što je on rekao, jednostavno nije bila istina. I oni imaju tu komparativnu prednost u odnosu na nas, mogu jednostavno tako da vas gledaju oči, da vas lažu i da nema nikakav problem sa tim. Mi se moramo s tim izboriti, to nije dobro za društvo u celini. I mislim da treba da uzmemo te mandate, da se borimo kako možemo i da vršimo svaku vrstu pritiska što se beogradskih izbora tiče, da se oni ponove. U redu, ne moraju da priznaju da nisu ukrali, znamo svi da su jeli, doveli bar 3-4% ljudi koji su glasali, ali hajde bar da pokušamo da napravimo bolje izbore sledeći put. Da se spremimo za lokale, što u Beogradu, što po Srbiji, da se spremimo za te ponovljene gradske izbore, da izborna volja građana bude poštovana i pre svega da imamo koliko toliko iste uslove.
Znači da sprečemo dovlačenje. Vi ste obesmislili izbore. Vi možete sa 100.000 ljudi da idete po Srbiju da menjate prebivalište i da dobijate izbore na svakom lokalu. Mislim, to je potpuno besmisleno. To radi Aleksandar Vučić. Dakle, da to pokušamo da sprečimo. A onda ćemo vidjeti, ukoliko ne dođe do toga, ukoliko nam se ne dozvoli pristup medijima, koliko toliko ravnopravna borba i ovo prečišćavanje biračkih spiskova, onda možda se postavlja pitanje da li treba uopšte da izlazimo na te izbore. Znate, u Beogradu imate 250.000 više ljudi na biračkom spisku nego što fizički postoji. Znate? I to je jednostavno stanica, to je takva mogućnost za njihovu manipulaciju. Oni od 2020. verovatno vrte te spiskove, pa skinu nekog, vrate nekog. To je strašno, strašno šta rade. I u tome učestvuje i ministarstvo, u tome učestvuje i Gašić, policija. To moramo sprečiti. Pažljivo slušajući i čitajući između redova ovo što ste sada rekli, rekao bi da ste vi ovde izneli neki možda i delove tog budućeg plana opozicijom. Jesam, malo ne biste možda sam malo proširili ekskluzivno? Ne bih, za sada samo toliko. Dobro, pošteno. Hajde da vas pitam onda kakav je plan mimo tog opozicijom delovanja, kako generalno penetrirati, što bi rekao dr. Šapić, penetrirati to biračko telo Srpske napredne stranke? Pa to je naravno izuzetno teško, Jao Šapić, nevjerovatno šta smo mi doživjeli zaista da tako ljudi svoje karijere, a on je bio vrhunski sportista, da baci takvu senku na svoju karijeru, počeo od doktorata koji je navodno kupio, vrlo verovatno jeste, pa nadalje. Nevjerovatno, stvarno šta smo sebi dozvolili kao narod. I to dovlačenje, izvinjam se sad što se vraćam na to. Znate, ti ljudi su dozvolili da je kao mečke na vašarima vode po različitim biračkih mestima, da oni glasaju, iako ne bi smeli da imaju pravo na to. Neverovatno kako su ljudi na to pristali. Zbog toga će biti jako teško ući u to biračko telo i to je bez slobodnih medija gotovo nemoguće. Ali naše je da pokušavamo na jedan normalan način da objašnjamo ljudima zašto to nije dobro. Pa će i neki ljudi, znate, ima tamo vrlo čestitih ljudi koji dalje misle da je Aleksandar Vučić nije izdao Kosovo, da se on iskreno bori za Kosovo, da je on iskreni nacionalista. Teško je to uz ovakve medije promeniti. Ali samo ako malo se otvore mediji, samo nekoliko naših prisustva na medijima sa nacionalnom frekvencijom menja drastično tu sliku. Jedno Miloš Jovanović dodao emisiju da objasni nešto. Hajde baš menja u vezi, imam jedno pitanje, izrodilo mi se dok sam slušao. Naime, baš gospodin Jovanović stalno insistira na tome da je DSS, odnosno novi DSS, načelan u svojim stavovima. Pa me zanima sad kako bi izgledala ta načelnost kada je u pitanju upravo ovo što ste sad rekli, da dođe taj jedan poziv medijski, recimo neka to bude TV Pink i recimo vas pozovu u goste, vi biste se odazvali. I po B, ako biste se, dakle, da uzmemo po prepuskom da biste se odazvali, da li biste upravo tu vodili, vi povedali više računa o porukama koje šaljete upravo zbog ovog penetriranja u biračko telo SNS-a ili biste govorili isto što i sad? Pa ja lično na TV Pink se ne bi odazvao. Jer mislim da su oni simbol tog propadanja u moralnom, u intelektualnom, u svakom smislu. Ali su simboli jačanja ovih koje vode kao mečke. Pa to jeste tačno, vi ste u pravu, ali znate kako, negde mora se postoji granica. Mi moramo van institucionalno i kroz institucionalno, liko koliko možemo, da pokušamo da promenimo, da li REM. Znači, jedna od ideja, sećate se, na onim protestima je bila upravo izmena ljudi koji u REM-u funkcioniše. To što radi Pink vrlo često je kršenje zakona. Znate, gledano je, pa oni zarađuju puno para od tih reality programa i sve to u redu, ali onda im uvedite ekstra porez na šund, na kič, zabranite te sadržaje preko dana, neka budu samo noću. A ko bi odlučio o tome šta je šund i kič, pogotovo u jednom narodu koji je nedostojan institucije i Kosovo i Metohije, kako ste? Pa to, pazite, ja nisam rekao da mi treba da radimo na tome da postanemo dostojni toga. I ja mislim da većina naroda ovde jeste dostojna toga, ali da je atmosfera u društvu takva da takvi ljudi ne mogu doći do izražaja. Zašto? Zato što se guraju poslušnici, guraju se ljudi kojima to ne smeta, koji nemaju nikakav problem sa tim. Nikakav problem. Znate, ja vrlo često kažem, to je popularno, to se gleda, pa neko vole gleda porno filmove, pa ćemo puštamo porno filmove u 8 sati na televiziji. A to su on ti reality programi. Pink ih neretko i pušta. Da, to su on ti reality programi. Dakle, mi moramo to da promenimo. Da bismo
objasnili jednom delu glasača. Ja uopšte imam problem sa glasačima Srpske napredne stranke. Mnogi od njih su zavedeni, misle pogrešno, nekim su iskreno, kažem, u tome. Nemam problem sa tim. Imam problem sa članovima koji su tamo iz interesa. Znate, kad vi odete na jedan skup Srpske napredne stranke pa gledate te ljude, vi vidite da je tamo najveći deo iz interesa. Samo što je nečiji interes plata od 70.000 u nekom preduzeću gde su postavljeni preko stranke, do milionskih ugovora nekih drugih ljudi. Znate, tu je razlika i to je ta osnovna njihova ideologija. Dobro, ako je Pink crvena linija, šta ne bi bila crvena linija za vas? Pa ne bismo, pristali bismo, jeli, na ove ostale televizije. Prva TV, da, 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 pristali bismo, mislim da bi to, pa na RTS-u smo bili više puta, ovo je onoliko koliko nas naravno zovu. A vi ste videli sada, evo, po nekim podacima, 48 televizije je prenosilo taj skok u budućnost. 48 televizije u istom trenutku, na 48 televizije je bio Aleksandar Vučić. E sad, kažete mi, kakva je razlika između Josipa Broza, Tita, Severne Koreje, koji imaju jedan ili dva kanala, pa je na jednom od ta dva kanala je Kim Jong-un, i samo njega gledaju, na drugom je nešto drugo, i ovde kada na 48 kanala imate nešto što je opet izborna kampanja. Dakle, oni nastavljaju, oni su izborne kampanje od 2013. 12. godine neprestano. I na svim medijima. To je tolika količina laži, tolika količina manipulacija. Ja se slažem s vama, teško, ali nema drugog načina. Znači, za mene lično, ja ne znam kako ostali razmišljaju, ali za mene lično je Pink crvena linija, ne bih išao, ali što se ovih ostalih medija tiče, nemam problema. Kako god da bilo, ovde ćete kod nas na našoj televiziji uvek imati prostore i vi i vaše kolege, sve kolege iz opozicije, a mi se nadamo uskoro i predstavnici vlasti, jer bismo zaista jako voleli da ih ugostimo i da im postavljamo neka pitanja koja inače nema ko da im postavi. Mnogo vam hvala na izvanom vremenu i nadam se da vam je bilo ugodno ovako premijer. Jeste, baš brzo mi je prošlo, tako da hvala i vama na pozivu. Drago mi zbog toga, ponovo ćemo se gledati, verujem, u nekom skorijem periodu kada aktuelnosti prevaziđu ove trenutne. Hvala još jednom. Nadam se, prijetno. Poštovani gledalci, moj gost večeras bio je Predrag Marsenić, potpredsjednik Novog DSS-a i budući narodni poslanik. Do sledećeg gledanja, prijetno večer.